moj naredni gost, Milosav Mića Veljović, dolazi nam iz Mladenovca danas. Milosave, hoćemo se mi pogledati ovako malo iza tih naočara? Kako da ne. Dobro, vidim da ste se nešto mnogo zagledali u ovu kameru. Inače sam ozbiljan, to zbog toga. Je li to zbog šešira i naočara? Jeste, ima i toga normalno. Ima. Šta ima kod vas i šta se sprema u bliskoj budućnosti? Čujem album za Ines produkciju. Pa, Bogu hvala, eto, pri samom je kraju to. Veoma sam zadovoljan, tekstovi su fenomenalni, ništa drugo nemam šta da kažem. A ko je radio te tekstove? Pa, tekstove su radili poznati i manje poznati ljudi, melodije nešto sam radio ja, nešto oni normalno, ali sve u svemu fenomenalno ispalo. Ali, s obzirom da Zoran, direktor Ines produkcije, kaže da upravo produkcija pruža šansu mladim i talentovanim ljudima uz mogućnost finansiranja jednog dela njihovog albuma, hoću da čujem od Miće da li je to tačno. To je tačno, apsolutno. Apsolutno tačno, sa Zokijeve strane sam veoma zadovoljan i nemam šta stvarno drugo reći. Šta slušamo danas? Pa, danas ćemo čuti nešto najudarnije po meni, Krivim te krivim. Odlično. Dakle, Miće Veljović je za vas, dragi gledalci. Hvala. Sam prodim jutra, mislim na juče, a ne na sutra. Što jedan život pogrešno živim, krivim te krivim krivim. Što jedan život pogrešno živim, krivim te krivim krivim. Odnela snove, što mi se sreća sa tuga zove. Što dušu ne znam čime da smirim, krivim te krivim krivim. Što dušu ne znam čime da smirim, krivim te krivim krivim. Što mi još srce luta, uvek do nekog pogrešnog puta. Što društvo pravim zorama sivim, krivim te krivim krivim. Što društvo pravim zorama sivim,